znam koliko ste upoznati sa tim da je jutros raspuštena skupština. Ali nemojte, i ne, da će raspisati to mi nemamo pojma o tome. Ništa, hvala. Mislim, i u muzici pričamo. Znate, to možemo, ali da, ovo to... Sad smo imali lijep jazz festival, pa smo pod utiskom toga. Stari znate, večari, nemojte se ljuti. Jer to nas ne interesuje. Sad od vas sam doznao to, razumijete li? To se i očekivalo, ja mislim. I vrijeme je bilo tako nešto se napraviti. Pa, novi izbori, kome opanci, kome obojci, pa... Koje, bolje neka pobjedi, ajde. Tako da kažem. Ne znam koliko ste upoznati s tim da je jutros raspušten lokalni parlament i da su raspisani vanredni izbori. Šta vi mislite o tome? Ništa. Kako to doživljavate? Politika, samo me možete cvijeti, evo ovako, samo cvijet me može, zato me može. A za politiku? Pet para ti ne da, evo mi leva, ne znaš ti. Evo nju pitajte, ona će kaži. Niko više ne valja, niko više ne valja, stvarno grozno. Grozno, samo je gledaju interesi, novac i ništa drugo nije u pitanju. Znači pa vama je novi izbor... Najba bi bilo opet Francuzov da nam dođe ovdje. To vam preporučujem. Ja sam otvorena, pa kako oni misle, neka misle. Svima sad dobro, to je bitno, ali stvarno za narod su najmanje misli. To je to. Hvala vam najviše. A nemojte da me cenzurišete.